Sada su testovi dostupni. Svako može da se testira čak i na antitela, doduše o svom trošku. Ima li takvog interesovanja kod nas? I mi smo prvo dobili testove i radili prokuženost, odnosno prisustvo antitela kod policije, MUP-a Požarevac i MUP-a Smederevo. I moram da kažem da smo imali samo jednu pozitivnu osobu, sve ovo ostalo bilo negativno, nije znači bilo nikakvih antitela. Od skoro smo dobili te testove i u komercijalne svrhe, jer je bilo puno situacija da su ljudi na svoj lični zahtev hteli da se iskontrolišu, a da pri tome nije postojala nikakva epidemiološka indikacija, kontakt, tegobe, bilo šta, znači nije bilo indikacije da se uradi na zahtev lekara. Tako da sada možemo u komercijalne svrhe raditi i ovaj brzi test, brzi serološki imunohromatografski test, koji košta 1200 dinara. Na našem sajtu se nalazi, sajta Zavoda za javno zdravlje, nalazi se broj tekućeg računa. To je isto ovaj tekući račun koji može da se uplati i za PCR test. I čovek apsolutno ima izbora da na lični zahtev uradi ili jedan ili drugi test. Ovaj test se dobija za 2 sata i znači pokazuje nam da li smo bili u kontaktu sa virusom. Ukoliko je IgM pozitivan, znači onda mora da se uradi i ovaj drugi test. I ako je na lični zahtev, onda čovjek treba da uplati i 6000 da se uradi i PCR. Osim u Zavodu za javno zdravlje, gde se još vrši testiranje? Može, prema novim algoritmima, bukvalno smo danas dobili algoritme, može da se uradi i u domu zdravlja i u zavodu.